Danas se održava nacionalna konferencija za zdravlje životinja u okviru projekta tehničke pomoći jačanje sistema zdravlja i dobrobiti životinja. Mi smo u protekle 3,5 godine sa projektom koji sadrži dve komponente zdravlja, jedna je komponenta zdravlja, druga je dobrobiti životinja, odradili mnogo dokumenata, mnogo tehničke pomoći od stručnjaka iz projekta iz Evropske unije smo dobili kako bi nam olakšali dalje rad i dalje pristupanje Srbije Evropskoj uniji u delu poglavlja 12. Znači danas se priča o delu zdravlja životinja, od toga da je projekat pripremio nacrt novog zakona o zdravlju životinja koji je u Evropi 2021. godine stupio na snagu i mi kao treća zemlja i kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji smo dužni da poštujemo neka pravila iz tog zakona, iz te uredbe. Takođe, ono što nam je, ja sada samo pričam o najvažnijim aktivnostima, najvažnijim rezultatima, svi rezultati su zaista mnogo važni, ali ono što nam je takođe projekat pomogao, to je da smo poslali Međunarodnoj organizaciji za zdravlje životinja fajl, dokumentaciju za zemlju slobodnu, najpre od kuge malih preživara, gde smo poslali to u avgustu, a danas je poslata i dokumentacija za zemlju slobodnu od klasične kuge svinja. Mi svi znamo da smo se sa tom boleću mnogo godina i decenija borili unazad, ali da od kad smo prestali sa vakcinacijom 2019. godine i počeli nadzor nad gazdinstvima i farmama koje drže svinje, mi smo prosto ušli u aktivnost da dobijemo taj status. Znači, danas je otišla ta dokumentacija i dalje čekamo rezultate tog istog našeg rada u proteklih par godina.